svađa koja se odigrala između njih troje. A uključit ćemo i nekoga od vas, s obzirom da je ostalo još veoma malo vremena. Još mnogo vas želi da se uključi s obzirom da je ovo poslednja emisija pred večerašnje otvaranje Elite 8. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, želim da vas pozdravim. Ovdje je jedan gospodin iz Beograda. Ja sam rekla gore svoje ime, ali eto, vi me oslovljavajte gospodin iz Beograda. Ako tako želite, okej. Ja želim da vas pozdravim. Gotovo malo Anitu. Ja nisam znala, ja ne znam da glasam, ne znam, slabo se razumem u mobilni telefon, ali sam svim srcem želela da ova mala devojčica pobedi. Ja ću reći devojčice, jako je ona već majka i ostvarena i što ja znam. Mnogo mi se dopala u Eliti, jako je fina devojčica i eto, to imam da kažem. Da pozdravim i nju i Anđela i baš lep par. Hvala vam puno, eto. Stvarno vam hvala. E sad da vam kažem, ko mi se nije svidio u tamo? Recite nam. Ja najviše je bila aktivna na ša. Na ša? Mogu, da. Njegovo ponašanje, ja ne bi bila s njim da imam 80 godina. Što? Šta mu fali? Zato što je on bukvalno se trudio da otme ovu malu od ovoga Stanislava. Njegove vulgarije, ja ne volim, pogotovo tamo te žene što su se vulgarno, šta me boli k, šta me ovo, a za matoru, pa ja ne znam, ja njoj ni orah iz ruke ne bi uzela. Što? Što toliko ne volite matoru? Šta je fali? Ne da ja ne volim, neke ona zdrava i živa, ali tako odvratno žensko čeljade, bez obzira njeno opredelenje, ja još nisam videla u životu. No, dobro da nema tu ni veze sa opredeljenjem, nego tome da. Kako ste čovek. Da, jeste, ali ja ne poznam nju. Kažu, ne znam baš kakav je čovek. Ovdje se može pokazati kako hoće, ali meni su bili baš favorit ova mala devojčica da pobedi zbog njoje i zbog njenog sina i zbog njene porodice. I čula sam da ima dva brata, svaka čast njenoj majica što ju je othranila bez, kako čujem da je majka razvedena. Eto, oni su mi toliko dragi i ja sam želela, ako bi ona htjela, ona i Anđelo, ja imam jedan mali problem, sitan problem, ako bi htjeli da mi pomognu. Ima gore telefon i mogu da me pozovu ako žele i ako mogu. Ali to je nešto malo sitno, ne bi ja sad o tome, o čemu ja ću njima reći ako mi se jave. Eto, ja bih voljela da, da oni meni pomognu, ako mogu, ako ne... Svaka čast, opet nek su zdravi i živi. I pozdravljam sve vas. Ja bi to samo kratko, ništa više, neka malo i uspe. Sve što je želela u životu. Ali to što je pogrešila, znate kako, svi dok smo bili mladi, svi smo grešili. Neko ovako, neko onako. Ja da sam kao devojka rodila dete, mene bi se moji odrekli. A njenoj majici svaka čast što je prihvatila, je tako. To samo sam htjela. Rekli ste, nemojte da se odjavljate tako brzo. Rekli ste da vam se ne dopada ša i njegovo učešće. Hoćete da malo pojasnite zbog čega? Pa zbog toga što je napadan, nastrcan, psuje. Ajde što psuje, mislim. Šta im to znači da psuju? Znaju da ih svi gledaju. Nekako nije mi se dopao ne taj njegov. On je, samo ova mala je malo naivna, ne malo, nego malo više naivna. Mijana? Da, ni ona, kako se zove. Ona je htjela da joj on napiše pesmu, jer ona je tako, ona misli kad je došla iz tog manjeg grada u Beograd, da je u Beogradu sve leti, samo ga uhvati, ništa više. Ali nije tako. I tako, ali mi se nije svidio ni Ivan Marinković. Kad je bila svadba ove male Mijone, i sad, pošto je bio kao otac Anđelo, a on kaže, zašta ste vi došli, komu tražite? A on je odgovorio u svom stilu, misleći kad se tako izražava da će on pobediti. Eto, on mi se ošte nije svidio i svaka čast ono je što ga prevarilo. Pa i ja bi ga prevarila. Podržavate prevaru Jelene Marinković, sad već Ilić? Podržavam, mada ne podržavam prevare, ali evo za nju podržavam. I ne znam ni šta je radila s njim toliko dugo. Jel ste mislili da će opstati njena veza sa Urošem, bar nakon eto svega toga što je izgubila? Eto, ne znam, to je na njima da urade šta hoće. Oni su mlađi, ja sam malo starija, ne malo, nego malo više starija od njih, tako da je to.
ne podržava me. A i vi ste jako lepa voditeljka, sad su vas prikazali. I hvala. Lepo vodite emisiju. I svi vaši voditelji, ne mogu sad da izvojim da ste vi naj, a ovi drugi i ovi drugi su svi stvarno, pogotovo Ivona, Milan, mali onaj Darko, vi svi koji vodite emisiju, svaka vam čast. Hvala puno ja i u moju njihovim. Anđela, Anđela Bože, ova Anita, ako žele, neka mi se javi, ja ću im reći o čemu se radi, to je jedna mala sitnica, ako žele da mi pomognu. Tražit ćemo vaš broj pa ćemo se javiti. E, hvala ti lepo, prijatno i pozdravi svog malog sinčića, poljubi ga, mnogo je sladak, čini mi se, ja ga nisam vidjela ni na jednoj slici, ali ja ne pratim, ja ne znam ni Instagram ni ništa, ja sam malo starija žena, ja ne znam ti ne da se varatam. Eto, hvala vam, sve najbolje vam želim, prijatno. Hvala i vama što ste se uključili. Uključit ćemo i odmah nekoga koji je još uvek na vezi. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, samo kako se zovete? Filip. Filipe, izvolite. Samo sam htio da vam kažem da ste jedan najjačih emisija što postoji. Sam nešto da izdajem pozdrav za mog brata Duki iz Bajera i veliki pozdrav od Đure i Filipa. Đure i Andreja, vidimo se. Dobro, nije nam jasno, ali okej. Otići ćemo onda i na... sljedeći prilog je još neka od dešavanja koje su se odigrale između Anite Matore i Anđela.